Bosanac je na sudu zbog razvoda sa ženom i kaže sudija: sud je odlučio da će vaša žena primati alimentaciju u iznosu od 200 maraka mjesečno. To je lepo od vas, gospodine sudija. Ako treba, dodaću i ja koji euro. Znaš li ko je izmislio triatlon? Ne, Cigani. Kako? Na reku odu da plivaju pešice, a vrate se biciklom. Po čemu Crnogorac zaključuje da je loša berba? Legne pod jabuku i ako mu jabuka ne padne direktno u usta, kaže loša berba. Koja je razlika između Rusa, Amerikanaca i Srba? Rusi i Amerikanci se takmiče u tome ko će duže ostati na mesecu, a Srbi ko će izdržati do kraja meseca. Vozač kamiona ispred podvožnjaka. Užas, samo 3 metra i 60 santimetara visine, a mi imamo 3 metra i 70, kaže suvozaču. Ma svejedno, odgovori mu ovaj, vidiš li negde policiju? Dva patuljka uđu u kafanu i za šankom naruče, 2 kratka. Da, to vidim, a šta ćete pit? Ne budi samo gost u ludi kući, budi stalni član. Pritisni, pretplati se i pripremi se za najluđe viceve na Balkanu. Dođe muž posle 3 dana burnog provoda kući i u hodniku ugleda kofere, pa kaže sam sebi, o ne, pa zar sad još i na more? Ginekolog ima na stolici ispred sebe pacijentkinju koja je veoma zarasla. Biste li, molim vas, pustili lagan prdež, kaže doktor. Za relaksaciju? Ne, za orijentaciju. Mujo dolazi direktno sa gradilišta kod lekara. Gospodine doktore, skroz sam zatvoren, ceo nedelju dana ne mogu da serem, ništa ne ide iz mene. Doktor ga pregleda pa mu kaže, daj Mujo skin pantalone i nagni se preko stola. Mujo to uradi, doktor uzme jedan veliki kolac i svom snagom ga udari po zadnjici. Evo Mujo, sad idi na WC. Vrati se Mujo posle pola sata sav srećan i olakšan. Gospodine doktore, ovo je stvarno pomoglo, odmah sam se ispraznio. Imate li još neki savjet za mene da ubuduće ne budem zatvoren? Imam, nemoj više da se brišeš đakovima od cementa. Na sred puta stoji rasklimano vozilo, pored njega nemoćna žena. Prolaznik stane i pita je, šta vam se dogodilo? Ne znam, auto se samo odjednom zaustavio. Kavalir pregleda vozilo i zaključi, ništa ozbiljno, ponestalo vam je benzina. A hoće li motoru nešto smetati ako se bez benzina dovezem do pumpe? Otišli bračni par u svetu zemlju Jerusalim, gdje je žena iznenada umrla. Prolazi katolički sveštenik i nudi mužu 2 mogućnosti. Prva, možete je sahraniti ovdje u svetoj zemlji za 200 evra. Druga, možete je prevesti kući, ali to sa svim troškovima i papirima košta 3000 evra. Muž odmah kaže, spakujte mi babu za kući, ja ću platiti. Sveštenik, čudi me gospodine, što ste se odlučili za skuplju varijantu? Zar ne bi bilo lepše i jeftinije da bude sahranjena ovdje u svetoj zemlji? Muž uplašeno, jednom davno, vi znate, jedan čovjek je umro i bio pokopan baš ovdje. Posle 3 dana je ustao iz mrtvih. Bolje ja da budem siguran. Pored bazena hotelskog kompleksa sede Belac i Crnac. Belac umoči svoj penis u bazen i kaže 18 stepeni Celzijusa. Zatim Crnac umoči svoj penis u bazen i kaže i 69 cm dubine. Prostitutku poseti student. Pita je, može li za 20 evra, samo jednom unutra, jednom napolje?
Pošto nije imala posla, prostitutka pristane. Mladić uđe, pa gura i gura sve dublje u nju. To je bilo unutra, sad napolje. Razbesni se prostitutka. Ne mogu, reče student. Imam samo 10 evra. Pepa i Roza su otišle same na egzotični odmor na Barbados. Dok je Roza više tugu utapala u knjigama, Pepa je upoznala crnca i posle duge i strasne noći ga pita kako mu je ime. Ne mogu ti reći, smejaćeš se, odgovori crnac. Svakog dana su se sastajali i strasno vodili ljubav i svakog dana ga je pitala za ime, a on je uvek odbijao. Zadnjeg dana ipak popusti, dobro, zovem se Sneg. Pepa prasne u smeh, a crnac uvređeno kaže, znao sam da ćeš se smejati. Ne smijem se tvom imenu, samo zamišljam svog muža koji mi neće verovati kad mu kažem da sam svakog dana na Barbadosu imala 30 cm snega. Pacijentkinja ulazi u ordinaciju ginekologa, on joj kaže da se svuče pa legne na pod i doda dođite raširenih nogu iznad mene. Pacijentkinja se začudi, ali je medicinska sestra uteši. Znate, ništa nije s njim, samo ima profesionalnu naviku iz prethodnog posla. Bio je automehaničar. Mama, znaš li šta je tata radio dok si ti bila na poslu? Šta, sine? Uhvatio je našu kućnu pomoćnicu za ruku i odveo je u spavaću sobu. Ne moraš više da pričaš, nastavit ćeš kad tata dođe kući na ručak. Kad se tata vratio, seli su za sto i jeli, a mama kaže sinu, hajde sad, sine, nastavi ono što si mi jutros pričao. Pa, odveo je u spavaću sobu, nastavi sin. Gledao sam kroz ključanicu i video kako ju je skinuo, pa je radio s njom ono što si ti prošle nedelje radila sa stricem Ivanom. Na policijskoj stanici u većem gradu kupili su konje za policajce. 2 policajca koja su ih dobila razgovaraju. Čuj, kako ćemo da razlikujemo konje kad su isti? Ti svom odseci rep pa ih nećemo pomešati. I tako urade. Sljedećeg dana komandir vidi konja bez repa. Jao, vi idioti, zašto ste konju odsekli rep? Da bismo ih razlikovali. Budale, zar ne vidite da je crni konj veći od belog? Ako voliš dobre viceve i pozitivu, klikni pretplati se i uđi u našu ludu kuću smijeha. Mujo radi u Nemačkoj da pošteno zaradi za auto. Posle 10 godina uspe da uštedi dovoljno za Mercedes i krene u Bosnu da pokaže kako se može poštenim radom zaraditi. Na pola puta mu pukne guma, dok menja nailazi Haso i pita šta radiš, Mujo? Mujo odgovara, zar ne vidiš, skidam gumu. U tom trenutku Haso uzme kamen i razbije šofer šajbnu, pa vikne, ajde ti uzmi gumu, a ja ću radio. U kafanu uđe mišićav čovjek, uzme limun u ruku i iscedi ga do kraja pa kaže, ko iz ove limunke iscedi još jednu kap, dobit će 1000 evra. Svi pokušavaju, ali niko ne uspe. Tada priđe mali čovjek sa naočarima i kaže, mogu li ja? Svi se smeju i daju mu limun, a on iz njega iscedi još 6 kapi. Svi zapanjeni pitaju, kako si ti to uspeo kad mi nismo? On odgovori, pa ja sam iz Poreske.